Dobrodošli koji koji, Marko i Emilija. Dobrodošli u nevidljivu scenu. Vi ste srušili neke tu barikade što se tiče nevidljive scene. Prvi ste bend izvan Hrvatske koji nastupa u našoj emisiji. To možemo zahvaliti pandemiji koronavirusa što se to sve iskompliciralo. Drugo, nikad nismo snimali emisiju 3 sata popodne. Tako da i to ste srušili i rijetko smo kad, ako smo ikad snimali petkom, obično radimo subotom. Tako da ući ćete u povijest ovog podcasta, barem na ove, na ova sitna vrata. Na turneji ste, Mostar, Sarajevo, Banja Luka, Beograd, Budimpešta, Bratislava, sad ste u Šibeniku, ima toga još, nisam sve nabrojio, kako ide? To je prava turneja, mislim, ima preko 10 datuma ili više. Jeste, stvarno da, mislim, hvala pre svega što ste nas ugostili, baš je ovaj, uživanje u Šibeniku, stigli smo dan ranije, tako da... ono, samo smo kao, gledamo u more i samo se jako polako spušta, ono, pritisak. 19 stupnjeva je tako da nije strašno ako skočite. Je, uf, nemoj dva puta da kažeš. Sada ćemo poslije svirke. A nemojte tu na rivi, baš malo se udaljite. Malo pored, da. Ovoj, pa da, jeste, nisu sve svirke za redom, ono, nije u cugu, nego idemo po vikendima. Tako da od početka aprila smo ovaj, taj prvi vikend išli Sarajevo, Mostar, Banja Luka, onda svirka u Beogradu, taj kao prvi samostalni koncert producirani u Beogradu u Amerikani. Onda smo išli Budimpešta. Budimpešta, Čakovec i Bratislava. Budimpešta, Čakovec, Bratislava. Pa niko nikad nije imao taj put. Ne, to je ono pakovanje sa našim booking menadžerom. Kao, ok, zakazana je Bratislava u subotu, zakazana je Budimpešta u četvrtak. Kao, ne može se pomerati, Čakovec i u petak, to je to. Da, tako da stvarno je... Na početku smo, tako da ništa nam nije teško. Dobro, na početku ste, jer vlada euforija zbog turneje, jer relativno ste novi bend, niste od jučer, ali spadate u tu neku novu generaciju, imali smo sad ove 2 godine koronavirusa i sad ste vi na turneji. Jer neka euforija, jer se osjećate dobro, idete odmah nakon koncerta spavati ili nešto? Pa euforija apsolutno vlade, mislim. Ne spavamo, da. Da, stalno smo na putu, to je dosta iscrpljujuće, ali nekako valja ta ljubav prema muzici, prema svemu. U luksuznom kombiju, znači baš sve kako treba. E, imamo Fiat Doblo. Aha, dobro. On stane sve. Sve. On stane sve. Osim pojačala tvoga koji nije stane. Da, to me duša me boli. Pokvario se nešto. Vjerojatno smo ga previše izmaltretirali i sada roditelji od bubnjara popravljaju auto, pošto nije naš. Mislim, njihov je auto, tako da sad smo došli nekim drugim kolima, nismo mogli pojačalo da ponesemo i zato me duša boli. Ali dobro, ima pojačalo. Mesa Bugi je donet na binu. Dobro pojačalo, dobro pojačalo. Što se tiče turneja, daj da još malo gnjavimo turnejama. Kad gledam ove neke intervjue sa ovim starim i sklapljenim rockerima, tipa Rolling Stones, Led Zeppelin, ne znam, oni uvijek ono kad ih pitaju kako je nastao ovaj hit, oni kaže bili smo na turneji, pa sam ja bio u hotelskoj sobi u Montrealu. Jeste li vi kreativni na turneji? Jer nastaju pjesme na turneji? Da, mislim da nema vremena nekako. Apsolutno nema. Da, mislim stignemo, da, ne znam. Ne, na turneju još uvijek nismo napisali ni jednu pesmu. Ništa, znači samo uživanje, sviranje. Pa nismo, zato što nekako nije, ja kapiram da kad, ne znam, ono, Stones imaju turneju, nemaju ono svaki dan koncerte, nego imaju, ne znam, ono, 3 dana pauza, mjesecima i onda su, često imaju to kao lufta nekako. Lako doćete vidjeti. Nama je tempirano, ono, dođeš u neki grad, imaš Stonesku, nešto klopaš i ide svirka. I onda ono u stvari malo posle svirke ono sa ljudima ono malo blejimo i onda u sobu i u sutru ujutru drugi grad, tako da nema baš nešto prostora za bilo kakvu kreativu. Ja sam pratio, ja sam pratio, ja sam pratio.
promovirate album Poziv u stranu. Album traje 47 minuta, što je nekako meni barem normalna dužina. A sam vidio komentare po internetu, jako dug album. Sad, valjda novim generacijama je to dug album, ovim generacijama koje su u biti generacija koje briju na singlove, ne na albume. Jel to dug album? Za nas... 47 minuta, stvarno, meni nije dugo, ja koji sam slušao još one psihodelične duple albume od 3 sata. Jeste, ima koji je malo psihodelije u sebi, verovatno dolazi odatle ta dužina trajanja pesama. Mi smo tako napravili aranžmane da nismo zapravo želeli uopšte da ih kratimo zbog te forme ili ne znam ja čega, nego smo dali pesmama da dišemo i tako su prosto ostale. A možda je klincima dosadno, pa su ispozvano ono dugo traje. Dugo traje. Da je dobar, bilo bi prekratak. Da. Ono... Album je stvarno odličan i na coveru su krave. Jesu ono krave? Bivoli. Zašto bivoli? Šta to znači? Koje je to poruka omota? Pa mislim da se nismo nešto trudili da sad kao više stvar trenutka bila. Mi smo sa Nemanjom Kneževićem, fotografom, on je sada sa nama na turneji, pošao je, tako da s njim smo došli. Njega smo zvali, mnogo volimo kako on fotka i kao ajde idemo, ono, ajde da radimo cover. I imali smo, naravno, imali smo dosta nekih referenci i nešto što je nas, ono, kao da odlasci u prirodu, neka veza sa, ono, životinjama, biljkama. I onda odjednom kao izviđamo lokacije i naletimo na farmu bivola. Gdje je to bila? U Titelu. U Titelu, tu u blizini Beograda, jedan gradić. Da, pozdrav za porodicu Matić koja nas je, ono... To su njihovi bivoli. Na bum primila, ono, ko Žike. Žika ima ogromnu farmu i nismo znali čoveka, sišli smo dole. I ovaj kolima je ono kao radi nešto i kao izvolite mi, kao mi smo bend, ovo ono, mi bismo možda, mnogo nam se sviđa kako ovo izgleda, šta svirate? I kao, pa rock and roll, onda može, upadajte, ono, tako da smo, ono, neviđena porodica, stvarno su predivni, ovaj... I tako su bivoli na omotu. Bivoli su sami izašli, oni isto, oni sami su krivi što su oni na omotu. Oni plivaju, ja nisam isto znao, oni uđu. Oni plivaju. Oni plivaju, da. Ušli su u to jezero i onda mi smo fotkali, oni su krenuli prilaze ka nama i onda su izašli ovako i krenuli ka nama i namest ispozirali su sami. I to je bukvalno, ono, videlo se odmah da je cover, kao, ono, 4 bivola, nas 4 pozadi. To je, dobro. Super, sve. Bilo izbudljivo iskustvo to zaista sa životinjama, pošto su ogromni, znači to je ono, tona, dve životinja pored tebe ovako stoji i gleda ti ovako. Hello! Hello! I ti kao, okej, okay. Ko ne mora baš toliko da mi prilazi, ali divne, divne životinje. Mislim, tako je ispalo, kao što je Marko ispričao, spontano se nešto to desilo bilo. Dobro, legenda kaže da je bend osnovan u istoj kafani gdje je osnovan i električni orgazam. Je li to istina? Stvarno? Tako sam vidio na internetu. Čak su tebi to stavili kao izjavu. Ne, da to... Kafana... Mornar. Da, srpske medije, izjave. Aha, to treba uzeti sa... To uvek, to je autorska sloboda. Znači, demantiramo tu izjavu. Naslovi su autorska sloboda. Nisam znao da je orgazam nastao tu, nisam, ali... Nisam, pa sad ja isto ne znam je li to istina. Ja sam vidio tvoju izjavu da je u istoj kafani kao i orgazam. E, super, sad ti kažeš da to možda... Super je kad čovjek nauči svojih izjava nešto. Moramo to još povjeriti. Ali dobro, kad smo već kod... orgazma. Koliko koji, koliko vas dvoje ili vaš cijeli bend, ili koliko ta nova beogradska scena duguje tom zvuku 80-ih novog vala, ili ne duguje ništa jer su to sad neki stari relikti historije? Hoćeš ti je? Pa, nema krivog odgovora. Mislim, svakako da mi, to je naše nasljeđe nekako, mislim, cijela ta XU scena. Naravno da je uticala na nas, ali mislim da smo mi vremenom stvorili neki svoj zvuk, ne mislim samo na koji, nego na sve bendove, da prosto idemo, dišemo sa vremenom, imamo taj duh vremena u svojoj muzici, tako da, što se mene tiče, sigurno da postoji neko nasljeđe. Jeste vi to slušali kad ste bili klinci? Ja, da. Električni baš ne, možda, ali...
slušala sam Disciplinu, ne znam, Idole, EKV smo isto slušali. Jesmo, Marko, šta si ti? Ja isto, nisam baš ko klinac, jer kao previše se to u kući slušalo, ono, Čale, to slušao i Keva, onda sam nekako izbjegavao, ono, to ono, klasično, šta je u kući, to neću. Aha. I onda sam, onda sam jako brzo ono, ušao u hip-hop, meni je to kao ono, domaći rap sav bio, ono, sve i svi, ja. I mislim da mi je to glavna baza, da mi rock'n'roll došao tek nakon hip-hopa i generalno bass muzike, ono, drum and bass-a u elektronici sam bio i to. Tako da je došlo malo iz kontre, došlo kad sam prestao da se opirem, to kao, to je sad neka dosadna muzika za roditelje, kao iz njihove generacije, u stvari, onda sam u srednjoj školi, dosta me to onako okupiralo. Naravno, ono, slušali smo svi Disciplinu, Kičme i EKV i celu New Wave scenu i Dole, Šarlo, a onda dođe druga neka faza kad vidiš da se, da ljudi, znači ne muzičari, ne ti bendovi, nego ljudi i okolina stvara konstantno neku mitomaniju nad New Wave-om. Isto kao i ovde. Tako je, i onda je to nikad viđeno, da, to se neće ponoviti, ali nekako niko ne sagledava... I ne mora se ponoviti. Pa da, ali ne sagledava politički kontekst i koliko je tad to moglo da bude mainstream, ono, sistem dozvoljavao, mislim, 1000 nekih faktora, i onda nekako konstantno, ne znam, a imamo bendove 90-ih koji su podjednako, ono, jaki, udarni, koji su nekako konstantno pod nekim velom new wave-a. I onda, ne, možda mi svi osjećamo nepravdu, pa smo zvali neki balans, ono, da nije sad ta tri benda ili četiri benda iz Beograda kao jedino što se desilo, ali pod, definitivno da smo pod uticajem velikim, da. Sastali smo se pod carim hrastom u ponoć. Zakleli smo se danom nad plamenom da će mu glave doći. Dobro, kad smo kod tih bendova iz Novog Vala, ja imam neki fetiš na imena bendova, ne znam odakle mi to. U 80-ima u Beogradu bilo su bendovi, ajmo reći, nekih normalnih imena, Idoli, Riblja čorba, ne znam, Bajaga instruktore ili šta sve, ne? Verujem. Onda u 90-ima se stvar malo komplicira, Voodoo, Popaja, Teist, Rap i tako dalje. E sad ova nova vaša generacija. Gazor, Pazorp. Spitz Spinkler, Sid Spinkler, Johan Brauer, Scheisse Bitter Lemon. Ne verujem. I tako dalje. Znači, tu je koji još, ajde, okej. Za izgovaranje. A sad mene zanima, koji su bili prijedlozi prije koji? Joj, to je bukvalno, ne, to je ono... Morate bar jedan reći. To je najveći blam. To je najbolje da on odgovori. Ne, ja, Gizmo Bubnjer, mi smo nekako kao... hteli da napravimo bend i onda smo, ono, onda su Ika i Ema došli u bend i neko tad je nastao koji niti sam ja smislio, niti Gizmo, Ika je krstila bend. A ako izgovorimo, odreći će me se Bubnjer, pošto smo stvarno, ono, veto stavili da nikad ništa ne izađe na videlo, jer mi toliko ne umemo da smišljamo imena, da je to toliki cringe, a da se ja čak, evo sad, sam bukvalno zaboravljam da smo ikad, znači samo da ne znam šta da kažem, ne znam, ali svakako su ovi bendovi malo mlađi od nas i onda oto njihovo, ono,
jasnoća jezička, možda kao koji se malo razlikuje, možda ta neka generacijska razlika minimalna, koliko smo mi stari, možda 4-5 godina od tih bendova koje si nabrao. Dobro. Ali eto, ovaj, neki... Dobro, ispalo je dobro. Koji? Upamte svi od prve. Znači... Samo da je što, moguće da u stvari sve ovo što nas povezuje je možda neko ono oslobođenost od nekog prejakog značenja. Znači, kao sad, bend pa ime mora da znači to i to, to je ono poruka što smo... Poruka neka mora se da. Odaslati i te stvari. Da, kao to je ono što smo da, mi, ne, nekako da je oslobođeno da. Nekog prejakog konteksta. Dobro, a šta kad kažu novinari, a primijetio sam da su to već neki rekli, pošto vi spajate u sebi, u vašem zvuku, elemente etna, psihodelije, rock'n'rolla i tako dalje. I sad kaže jedan portal novovjekovno bijelo dugme. Jel to zvuči kao uvreda ili to zvuči kao nešto dobro? Daleko od uvrede. Mislim, oni su bili... Šta su oni bili? Mi znamo šta su oni vama. Bili bijelo dugme. Mislim, meni, ja sam to isto dugme, ono, preko Čalete sam malo slušala. Ovaj, ali da, imamo malo taj... prizvuk nekog Balkan Melosa i tako nekih stvari. Dobro, zvukom je to daleko od bijelog dugmeta, naravno tu je i od indie popa, dream popa, post-punka, mislim da, ima da, tu da, svega, da. I glasno je i tiho je i stvarno nema veze s bijelim dugmetom, ali... Ali ga slušamo u kolima često. Dugme, ja? Da, pogotovo kad smo... Čim koji ušli... Bebe Kontifon ili Samolića? Ma šaltamo sve na Spotify jedno po jedno, pa kao, jel ovo je Bebe, ovo je Tifa, kao kojo... I onda kao daš pričamo, ne, čim uđemo u Bosnu, odno puštamo bijelo dugme, ono... Iskapirali smo da znamo skoro sve pesme. Mislim, ja ne znamo da... To je sigurno. Ne znam kako, ali to je prosto. A šta slušate kad uđete u Hrvatsku? Šta smo puštali sve? Sad smo dječaki slušali. Pa spuštamo sve ono za redom, ono, krenuli smo Krešu, Grše, sve smo rokali. Zavisi od gde smo, u kom delu se nalazimo. Pustili smo Thompsona jedan, sve smo morali da izrokamo. Dobro, Marko, ti si glumac. Yes. Srednjenke nad Balkanom. Gospodine Savković, uhapšeni ste. Šta? Nečista krv. Nećemo sad o glumi, ovo smo, tu smo zbog glazbe. Koliko na sceni kad sviraš, kad nastupaš s koji, koliko tu glumiš? Jel ti ta gluma ušla u krv? Jer gluma nije nešto radno vrijeme, to je poziv životni. Jesi li na sceni ti ili na sceni glumiš nekog drugog Marka? Pa ja se baš nekako trudim, odlično pitanje, pošto ono, to mi prolazi dok sviram, kao nemoj ništa da... pojačavaš reakcije jer delovaće kao gluma. Imam bukvalno taj ono autokorekt konstantno, kao ovo si ti, nemoj ništa da dodaješ, dovoljno je to tako koliko radiš. I onda mi dođe na primjer drug koji me zna cijel život, kao aj malo pojačaj, kao pa kao da ne bude previše, da ne deluje kao da je neka gluma, kao ne, ono, samo pusti do kraja. Tako da nisam ni ja još uvijek siguran gde izlazi kao. Mislim, zato što je i muzika i nastup s bendom je neka vrsta, mislim, performansija i sve najveće bendove i najveće ono frontmen koje gledamo kao glume, mislim, imaju ono Nick Cave vrti iste stvari ono na svakom koncertu tokom turneje, ono na isto mesto pobrka tekst, režirani nastup, tako da i te reakcije, ono, kako sviraš, primetiš šta publika kopča, i onda to malo, znači, jeste iskreno, ali malo ga pojačaš, ono, da bi i zadnji red nekako, ono, uhvatio, da bi prebacilo rampu. Tako da mislim da ne može nikad da budeš, ono, ti najprivatnije. Jasno. No. U bendu su dva muškarca, dvije žene. Ko vodi glavnu riječ? Emilija. Pa, matrijarhat. Jeli? Pa, trudimo se. Šalim se, ne, svi se, mi se dogovaramo se, nema ono, baš je podeljene uloge. Kako se odlučuje ko pjeva koji dio pjesme? Pa to uglavnom zbog tekstova, mislim, Ika i Grabež pišu tekstove. Dobro. I onda, tako, koji tekst Ika napiše onoga, mislim, mi imamo i pjesme gde pevamo svi zajedno, tako da... uklapamo se, ali tekst koji on napiše, uglavnom on krene da peva, pa se mi nadovezujemo. Aha, ili znači, Ika, to je ko ono hip-hop spika. Moraš sam sebi tekst napisati, versovi, to je to. Da. Ali pevamo, pevamo i tuđe tekste, nije ono da svako peva svoj... ne znam, ono, baš mislim da nemamo neko strogo pravilo. Više kako nam, ono, kroz
probanje i kroz ono uvežbavanje aranžmana, osmišljavanje kako, kako šta legne. No, negde, da. Negde čujemo da je mnogo bolje da ostanu ono, samo kao dva ženska vokala. Procenimo, baš ono od pesme do pesme, mislim da se ne držimo dobro, nešto s tim. Dobro, na albumu je očito leglo odlično sve, jer album je barem u hrvatskim medijima proglašen redom najboljim regionalnim albumom za prošlu godinu. Je li stanje na terenu odgovara pisanju novinara? Je li ekipa zna pjesme, je li se okupljaju, ima li ljudi na koncertima, sad po regiji? Pa, boga mi sad, na ovom posljednjim koncertu u Domu omladine u Amerikani smo imali baš, baš dosta ljudi. Da. I ja sam čula da skoro su sve pesme pevali. Pevali su, da. U Beogradu naravno, mislim, najviše imamo publike i napunili smo bili, ono, možemo skoro... Bratislavi. E, u Bratislavi nisu razumeli reč, ali nas je to nekako dodatno ono boostovalo da im se ono podcrta svaka reč i baš su ono bili ono prijatno iznenađeni. Jer nekako ono u Evropi, ono i u Budimpešti kad su bili u Bratislavi, ima ta neka mala zadrška nekako ono srednja Evropa. Ali baš ih je nekako to odradilo. Vidio sam i posle objavljena je ta lista svih tih kao showcase agenata, menadžera, kao ono top 5 izvođača sa Sharp festivala gde smo svirali u Bratislavi, pošto to bio showcase festival. Poprilično smo tu bili zastupljeni, u društvu. Da, ono, top 5 bendo. Sigurno 6-7 agenata nas je svrstalo u top 5 ono, nastupa. Dobro, znači uskoro možemo očekivati ove turneje duge na koje će moći se neka pjesma napisati u međuvremenu kod te sposobi u Montrealu. Ljudi, hvala vam, večeras ste u Azimutu, tu će razumjeti svi svaku riječ. Uživajte večeras i sretno vam i hvala što ste nam bili gosti. Hvala vama. Jedva čekamo, hvala na pozivu. Ova mora se čuje, brate, verujem. Gej, Mississippi, da li voliš me kad imam ton? Skušamo te.
Šibenik!